Bića, ljudi! Novi vlog, novo putovanje, opet se družimo. Trenutno je 8 ujutru, pola 9, možda čak ja sam se spremila, snimala sam vam live do malo prije, malo sam se našminkala i čekam Jovana, sad će da dođe po mene i idemo u Budimpeštu. Vodina sa nama, naravno, snimamo sve i družimo se zajedno. Tako da gledajte! Evo nas, ljudi, krećemo! Alo, moraš da hapiš. Što si me zabrezan, Jovana? Što je da nam čudno? Krećemo, ljudi, sreće nam put. Hvala. Nema na čemu. Javljamo vam se kada budemo na nekoj pauzi ili nešto zanimljivo kako da bilo. Znači ne javljamo Ovo je Pumpađija tražio Jovanu sliku, znači sad će da mi se popne na glavu, sad ćete vidjeti, pošto Jovan pita je li zna mene, on je rekao da ne zna, sad ćete vidjeti Jovana, znači, znate kako će sad biti srećan jer taj zna njega, a mene ne. Mi se tako takmičimo koga više ljudi znaju. Dobro. A u stvari ne zna niko nikoga jer smo mi toliko nebitni i nepoznati, ali dobro. Au, brat. Šta? Pa, prepozna me ovaj iz pumpe. Šta kaže? Ja ga baš pitam na TikToka, kaže ne atletika. Stvarno. Pa ja zato kucam da prepozna tebe, on kaže ne znam ko je on. Ja fazom, brate, moguće da neko zna mene da ne zna tebe. I onda skapiram, i onda doživim udar realnosti da sam ja ipak zvezda za tebe. Kakav si? I si vidio ovaj nekiti, brate? A gotivo neki dečko, brate? Eto, ljudi, dobio sam džabe gorivo. Veliki pozdrav za Gazprom. Pumpađiju. Veliki pozdrav za Gazprom pumpu pre granice Horgoš. Imate dobre radnike. I osoblje koje je jako ljubazno. Nek se javi u komentaru ako gleda ovo da mi pošalje sliku. Pa pa. Prijetno. Evo smo mi ljudi koji pratimo sami sebe na kameri. Zoomiraj nas, jedno smo Izabela. Sad ćemo krenuti. Evo nas. Se vidi što sam mahala? Naravno da se ne vidi. Pošto je u pikselima kao mikrotalast. Ovo su naši pasoši, ovo je Jovan sa 17 godina, a ovdje sam i ja sa 17 godina. Možete zaključiti da sam i tada bio bolji frajer. Ne, lupaj, pogledaj me na što sam ličila. Ja i tu gdje sam ružan sam nekako ispao. Joj, zamisli... Ja sam u tim godinama imao bolje devojke. To hoću ti kažem. Ne razumem, kako misliš bolje devojke? Od mene tu? Da. Pa logično, ja ne bi bila sa tobom 17-godišnjakom. Zamisli nas dvoje, ovaj par. Zamisli ovaj par od 17 godina. Ne, ja sam tad imao svoje vršnjakinje koje su bolje izgledale na pasošu. Ne, pa na pasošu, znaš kako sam uživo. Znam. Znači sam na pasošu, šalim se. Nije, tu si bila kriminalna baš. Pa to je zbog pasoša. Ne znam kako ste dali da putuješ s takvim pasošom. Majća, bre! Nekome sam... Obašena... Evo nas, ljudi, na granici. Čekaj da ne dobijemo copyright. Na granici spostižemo za 2 sata u Budapest, Budapest, zveckaj meni crnim čizmicama, takni me. Makni me. Nedostižni moj, jao, jao što te volim, volim, pa ne mogu da odolim, dolim. Volim tvoje nežno lice. Voliš li jaje od prepelice? Aj, ćao, ljudi. Stigli smo, ljudi! I šta je ovdje pored nas, vodič? Najveći stadion u Mađarskoj, Puškaš Arena. Tu je igrao Cristiano Ronaldo. Što si lupila sad? Nisam. To sam ti rekao kolima, malo pravo bi ti izložio. Ne. Igrao je tu utakmicu sa mnom. Pa da. Dobro, brate. Sad ćemo da, sad tražimo hotel i onda vam snimamo room tour kada stignemo. Ćao! I ljudi, evo nas, stigli smo, evo nam ga i hotel. Ne, seri, nikma 4 zvezdice, ja nisam ni znala. Što si ti tako bahat? Ne možemo još da uđemo u hotel, tek je u 3 check-in, a sad je 2. Tako da idemo sad malo da prošetamo, parkirali smo se. Stalno mi govoriš da te ne vodim u butike, a hotel se zove Butik Hotel Park Royal. Znači sve skupo što su mogli su stavili u ime. Ja mislim da ja nikad nisam bila u hotelu 4 zvezdice. Najviše sa 3. Ja bukvalno nikad nisam bio u 4, da uvijek idem u 5. Lažeš! Samo ja uvijek idem u 5 zvezdice. Kako ste bahati lik. Ja... Ti ćemo biti pre 4 zvezdice. Bosim se! Izvijek! Pa sve što ostaviš u mjegu? Naravno! Šalim se, ti si skromna, zato sam se zaljubio.
Vidite kako je lepo. Joca je moj vodič danas i ovih par dana. Tu ću neki klavir. Da. Eno ga klavir, hoćeš da sviramo, ja znam da sviram. Dakle, nam dolazite? Iz Beograda, iz Srbije. I svirate klavir. Dete, smeta, sklonite. Joj, pogrešila sam. Ajde, ajde, opet. Neću da... Joj, vam, možete i džongo rozi, pa ne da. Hvala. Prošli ste u baraž. Koliko dobar voz, zaista vozimo vozom. Oliko soko, brate. Šta ti je, kapljene? Posuru mi se golu, po glavu. Dijemo, dođi! Vodi me u metru. Odavde si tako mala, kad te gledam sa svoje visine. Voz stoji u istom nivou, tako da sad ćete vidjeti. Ja. Pogodi u koju stranu, da levo ili desno, pogodi, brzo. Ja. Pogodi me. Kako je dobro. Vidi, vidi. Kako ide brzo? Stani! Ajde, sad će Jovan da se trka sa vozom. Ajde, trči! Brate, ovo kod nas nije, man, ne fair. Samo veruj. Pučiću. Ljudi, sada idemo u tu. Ne! Joca. Ja sad ulazimo. Ovdje je baš strašno. Tamo? Nemoj to si ubacati. Hoću. Evo nas u hotelu. Sad ćemo da vidimo kakva je soba. Četvrti sprat, soba 402, jer sam ja JST 400 i nas je dvoje. Da. I dobrodošli, snimamo vam room tour. Soba je 402. Izvolite za mnom. Pa, prepustite do mene. Ne, ne. Ubacimo ovdje karticu. Kada se uđe imamo ovakav pogled, ovdje imamo kupatilo. Dobro, fino. Ovdje samo ne znam... Šta ne znaš? Ne razumem ovo. Šta? Pa to da bi mogao da vidim da se ne udaviš dok se tu tuširaš. Da može da mi spasi život. Pa da. Ja sam to namjerno tako tražio. Sa pogledom, oni pitali sa pogledom na park ili na parking, ja sam rekao s pogledom na kadu. Dobili smo bombonice i dobili smo kadu providnu, ja ne znam kako ćemo... Jel ovo Jovanović zmaj? Nije. Ja ne znam kako ćemo se kupati, ali suštini vidite baš je lepa sobica i skrno. Ma kidanje. Da. Što je ovo moram liču da otvori? U, vidi tuk. Vidi ovdje u gledu. U, uđi ovdje, snimaj me. Ne znam da ja snim, da ja dojam. Sve je cool, vodim te na Mars. Vidi koliko je ovdje stvari. Ovdje je kako da stavim moj sandvič. Da, fino. Ja sam se malo šminkala. I sad ću da se očešnjam. Idemo na večeru, sad ću mi šta radi ovaj. Čeka me spreman, jadan. Ajde, prošljamo malo. Ništa, ljudi, spremni smo, krećemo. Evo nas u tržnom centru. Malo pre smo stigli, prošetali i sad smo uzeli da jedemo. Punimo se s ugljenim hidratima. Biće mi dosta, a? Šta tu sve ima? Ovo je krompir, brate. Uzeli smo najskuplji. Logično. Samo skupo, bahato, prijatno. Sve si pojao. Sve sam pojao, znojim se, borim se, za svoj život, borim se. Spremili se. Krećemo u nove pobede. Šalim se, idemo na doručak. I da se slikamo negde. Ljudi, gledajte kako čudna zgrada. Ajde, vodič, šta imaš? Da nam kažeš pare. Se slikaju, pa se slikaju ovako, pored nečeg. Kako se slikaju? Samo pipaju nešto. Da. Ljudi, gledajte kako je dobro, može tu da se popne gore, ono ljudi šetaju na vrh zgrade.
Evo nas ovdje na Trgu heroja, sad smo se slikali i smrzli smo se. Ovdje je baš lijepo. Šta ti imaš da kažeš? Smrzo se, ljudi, iznervirao se jer ja ne znam da ga slikam. Ne, ne, tačno ga čekam, dugo se što, pošto se zaledio, hoćeš snimiti, a bez da pričam. Ljudi, evo nas, upravo smo se spremili i krećemo. Jovan ima trku. Ajmo, Joco! Ajmo, Joco! Tako da ja vam snimam tamo kad stignemo i snimam vam naravno Jocinu trku. Držimo mu fige i palčeve i navijamo. I ima i da iskida. I na nogama i na rukama palčevi. Tako je. Joca otišao da se zagreva. Za nekih 40 minuta mu je trka. Meni nije dobro, imam tremu i čekam sad i... Joj! Sad će Joca. Joj. Jovan. Što je opsi? Raj Bože! Ljudi, Jovan se ispovraća. Jadan crko je. Pomogla sam mu da ne brinete, da ne bude odmah da sam uzela snimam. Duša moja. I sad dodela medalje. Gratulálok a versenyzőknek, és köszönjük szépen Sátor László úrnak, a Budapest Atlétikai Szövetség főtitkárának, hogy átjutotta az érmeket. Extra. Bravo, ljubavi! Evo, fizioterapeut posle trke. Mora posle naporne trke masaž. Slobodno stisni to, bre. Izbaci tu mleću kiselinu. Si zadovoljna današnji dan? Bre, zadovoljna. I ljudi, evo nas. Znači, vratili smo se sa trke, išli smo na večeru, sad odmaramo. Došao sam sebi i izmasirala mi listove. Živjem, odmaramo, družimo se, malo snimamo live. Koliko ljudi u live-u? 710, 700 ljudi gleda dok ja snimam live, tako da... Ti snimaš live ili ja? Ne, dok ja snimam vlog, izvini. To sam htjela reći, tako da idemo sad na spavanje, pa vam se javljamo sutra kad budemo išli negdje da skitamo. Znate kako smo jeli malo pre, ljudi, burgere, kri... Čuti, ajde! Što, brate, neki idu malo bale na usta. Ćao! To je to. Napuštamo sobu. Sreća na put. Šalim se, ne idemo još kući. Pa, pa. Naš odabrani vodič
Most nadie u magli. Ovo je parlament. Ovo je Dunav, znači tu sad ako se upiškiš u Dunav, tamo okreće putuje do Beograda. I negde kod Kalemegdana je možeš naći. Za nekoliko dana. Evo nas, došli smo, svratili smo u... Malo smo se ponovili, ljudi. Ti si se ponovio. U Indiju smo svratili. Sprinterice. Ono se trče. Jaj, ko je iz Indije, ćete mi tapiti. Kupio je sprinterice, ja ništa nisam našla, tako da sad ćemo kući. Ljudi! Wow, ksanki! Wow, gužva! Vidite koja gužva? Znači, mi kad dođemo... Sad ćemo 3 sata da idemo kući. Ali ovdje je baš lijepo sunce. Toplo, ja? Umorio se, Joca! A šta se spavao 5 sati sunce? Juš da si lijep na suncu, bebo. I sam ti, i ja tako da. Ma šta? Ja, ma šta je, bebo? Pa dođi u moju kuću, ja sam ti nedostajao. Ja sam njemu nedostajala. I ljudi, to je to što se tiče ovog vloga. Evo me, stigla sam malo pre kući. Hoću da kažem da mi je jako bilo lepo i nadam se da je vama bio zanimljiv vlog. Jako sam srećna što je Jovan istrčao dobro trku i ponosna na njega jer se sa ovim rezultatom plasirao na evropsko prvenstvo, tako da sam presrećna. Svi naravno čestitajte Jovanu u komentarima. To je to što se tiče ovog vloga, hvala vam puno na gledanju, nadam se da ste uživali isto koliko i mi, stvarno nam je bilo baš lepo. Ljubim vas sve puno, obavezno me zapratite na svim društvenim mrežama, već sve znate, upisana sam Gruberka, ostavite neki komentar, bacite like i subscribe, pa se družimo u nekom od narednih videa. Ćao ljudi! Mua!